Prva knjiga Samuilova 13. Saul podiže Izraelice na ustanak. Saulu je bilo 30 godina kad je postao car, a vladao je 42 godine nad Izraeljem. Saul je izabrao sebi 3000 Izraeljaca. 2000 ih je bilo sa Saulom u Mihmasu i u gorju Vetilja, a 1000 ih je bilo sa Jonatanom u Gavaji Venijaminovoj. Ostali narod je poslao svojim kućama, a Jonatan je pobio filistijski vojni tabor u Gavaji. Filistejci su čuli za to. Tada je Saul zapovedio da zatrube u rog po celoj zemlji, poručivši, neka čuju ovo Jevreji. Kad je sav Izrael čuo to, rekli su, Saul je pobio filistijski vojni tabor, pa su filistejci omrzli Izraeljce. Narod se u Gilgalu okupio oko Saula. Filistejci su se okupili da ratuju protiv Izraelja. Imali su 30.000 bojnih kola, 6.000 kojanika i vojsku tako brojnu kao pesak na morskoj obali. Izašli su i utaborili se kod Mihmasa, istočno od Vetavena. Kad su Izraelci vidjeli da su se našli u neprilici jer je vojska bila pritešnjena, narod se posakrivao u pećine, žbunje, među stene, u trapove i jame. Neki Jevreji su čak prešli preko Jordana, u Gadovu i Galadovu zemlju. Bog odbacuje Saula kao cara. Saul je još bio u Gilgalu, a sam je narod koji je išao za njim drhtao od straha. Saul je čekao 7 dana, prema roku koji je Samuilo odredio. Ali kako Samuilo nije došao u Gilgal, narod je počeo da se razilazi od Saula. Tada Saul reče, donesite mi žrtvu svespalnicu i žrtve mira. Tako je prinio žrtvu svespalnicu. Tek što je dovršio prinošenje žrtve svespalnice, dođe Samuilo. Saul mu pođe u susred da ga pozdravi. Samuilo mu reče, šta si to uradio? Saul mu odgovori, video sam da se narod razilazi od mene. Ti nisi došao do određenog dana, a filistejci se okupili kod Mihmasa. Tada sam rekao u sebi, sada će filistejci sići na mene u Gilgal, a ja se još nisam pomolio Gospodu za naklonost. Zato sam se odvažio i prineo žrtvu svespalnicu. Samuilo mu reče, ludo si postupio što nisi održao zapovesti koje ti je dao Gospod Bog tvoj. Inače bi Gospod sada utvrdio tvoje carstvo nad Izraeljem doveka. Stoga se tvoje carstvo neće održati. Gospod je potražio čoveka po svom srcu i postavio ga za vladara nad svojim narodom, jer ti nisi održao što ti je Gospod zapovedio. Samuilo je ustao i otišao iz Gilgala u Gavaju Benjaminovu. A Saul je pobrojio narod koji je ostao s njim. Bilo ih je oko 600 ljudi. Nenaoružani Izrael. Saul, njegov sin Jonatan i narod koji se našao uz njega, boravili su u Gavaji Benjaminovoj. A filistejci su se utaborili u Mihmasu. Tada je iz filistejskog tabora izašla četa pljačkaša i odvojila se u tri grupe. Jedna grupa je krenula putem prema Ofri u zemlju Suolsku, druga putem prema Vet Oronu, a treća se zaputila ka granici koja preko Sevoimske doline gleda u pustinju. Tada se u celoj izraelskoj zemlji nije mogao naći kovač, jer su filistejci govorili samo da Jevreji ne počnu praviti sebi mačeve i koplje. Naime, svi su Izraelici silazili k filistejcima kad bi neko hteo da iskuje sebi raonik, motiku, sekiru ili srp. Cena je bila 2/3 šekela za raonike i motike i 1/3 šekela za oštrenje sekira i nameštanje ostana. Tako na dan bitke niko od sveg naroda koji je bio sa Saulom i Jonatanom nije imao mač ili koplje. Imali su ih samo Saul i njegov sin Jonatan. Jonatan napada filistejce. Jedan filistejski odred je izašao prema klancu kod Mihmasa.